često pitate gde možete da vidite neke emisije kojih se sećate. Pa zato u letnjem serijalu emitujemo po dve priče o dva TV lica koje možete da vidite samo u emisijama TV lica iz naše arhive. U ovoj emisiji gledat ćete intervjue u kojima su sagovornici bili Vlatko Stefanovski 2007. i Stjepko Gut 2010. TV lica kao sav normalan svet. Subota u 14.20 na Prvom.